gospodin milicajac ne želi da mi kaže kako se zove, ne želi da skloni ovo ovde značko, vidiš, neće opresno snimati, je dozvoljeno. Druga stvar, kako se zovete i broj značke sam zapisao. Ne. Kako se zovete? Ne. Vi što ste me nazvali da sam mentolčina, pa kad sam sišao dole... Ne smijete da snimate. Ne, kad ste me nazvali mentolčinom, kad su me nazvali mentolčinom, iđem napolje, uši jedan jedan sad, hoćeš sad jedan jedan. Ne, ovo ono, sad je kulturan. Usu se ko pička. Kaži mi ti, jeli, kaži mi, brate, ime i prezime, hoće ti vidim. Ne, nije Cvetković, možda bude nešto drugo, možda bude Cvelović. Pomerite Motorola. Ovo će da ide kod advokata kad se probudi. Ne smijete da snimate. Slobodno. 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 Jel slobodno? Slobodno. Dobro. Ili zašto što vi mene napadate i dolazite mi u tri ujutru? Slušaj, brate, ti si ispo pičku jer si rekao da sam ja mentolčina. Kad sam sišao dole, brate, kakav si? Kakav si? Kad si sišao dole? Kakav je kad sam sišao dole? Grešimo, naravno grešimo. Evo da vidite malo ljudi kako se s plavima radi. Nikada nemojte da se predate i nikada nemojte da dozvolite da vam oni pričaju priču i nešto se u govnima ako oni vode priču, da znate. Nema zajebavanja.